Opusti se, Vlado, opusti se. Drži balans. Tako, imaš ruke, ajmo. Evo, Vlado, što imaš lepo guzo, Tako, igraj se, tako. 6-0, Vlado, 6-0. Ajmo, prođi u side. Evo ti noge. Opusti se, tvoje, ajde, igraj, opušteno, tako, ajmo, sklanje, polako, tako. Vrati čoveče, miran si i čekaš da on završi. Footlock, probaj footlock, ajmo, tvoje, ajde, još malo. Bar čoveče radi. Vrti se, toliko. Tvoj, ajmo, tvoj. Idi na stranu. Idi na stranu. Tako. Evo ti footlock. Jebi ga, baš ovaj stao ispred.